Jebote, ode mi naočare. Pa ništa šta da se radi. Nastaviti se mora, trenirati. Pustit ću prije 10 čovječa, nalazim smo u dvorištu, u kućnom dvorištu. Tema za danas će biti lagan trening za 1. maj. Ne znam šta ću danas da treniram, ali ćemo usput nešto da smislimo i bit će veoma zanimljiv trening, čoveče. Šta kažete za moj outfit, a? Današnji trening će biti grudi i triceps, čoveče. Može. Nisam radio sklekove, čoveče, ne pamtim. Tako da ćemo sada vidjeti šta kaže snaga, čoveče. Jebote, ode mi naočare. Pa ništa šta da se radi. Nastaviti se mora, trenirati. Idemo u peti set. Po 10 pronavanja. Sada ćemo raditi 6. set, ali po 15 ponavljanja. Malo da doteramo mi to. Ajde probamo sad kosi bench. 5 serija po 10 ponavljanja. Može. Dobar. Dobar. Sljedeća vežba, šta će biti za triceps? Jedno 10 ponavljanja, 10 serija. Sada radimo stomak, 5 serija po 10 ponavljanja. Može.
Da će o mene izdržati, a? Hoće te, neće. U, jebote. Uf, dobar. Idemo još jedan set. Znači, 5 serija po 10 ponavljanja, može. Ajde, vidimo šta kaže. Možda malo šira, a? Pa može, šta ne može, vidi ovo jebo. Au, čovječe, kakav trening. Uradite ovaj trening i verujte da će vam ulepšati 1. maj. Moji youtuberi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. A sviđa, lajkujte, pretplatite se moj kanal. To mi jako znači. Hvala što je klip. Vidimo se u sljedećem klipu, čovječe.